5 slabih startova posle prvog. No, nemoj ti! Kada, koga zgodno? Šta se radi sa zelenim? Crveni dobio. Ne, uklada se žuti gdje je dobio crveni. Ovo ide preko gola, ja ga. Ja sam rekao 2 metra preko gola. Opa! Bravo! Ja mislim da je 150 za Barcelonu. Da, ja mislim. Kako si odlači posao. Evo ga! Zato su ispali sezone, nema ništa. To je taj izraz. To se ne zna lepo čita. Ne zna 3 stiha. Pa dobro, naši ne znaju da pročitaju rečenicu. Šutira!